Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinja. Danas pravim nešto brzo, jednostavno, sa gotovim korama, sa mesom, nešto što svi volimo, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Ja ću da koristim danas jednu veću glavicu crnog luka, a vi možete ili dve manje ili jednu veću. Ovako je seckamo sitno, što sitnije. Može i u onom secku, ali meni je puno lepše kad seckam ručno. Nekako mi bude slađe i jelo i sve kad radim ručno. Ili je to samo navika, ne znam. Jedna glavica veća, baš je dosta. I sad ću da pripremim jedan tiganj. Stavit ću malo ulja. I stavit ćemo ovaj luk da se lepo prodinsta, da dobije onako zlatnu žutu boju. A onda ćemo da dodamo meso. Evo, luk je već gotov, dobio lepu zlatnu žutu boju. Smanjit ću malo, dodat ću mleveno meso. Ovdje imam 500 grama mlevene junetine. Ovdje ću da dodam malo soli, onako otprilike možda pola kašičice. Pola kašičice bibera. Biber koliko god da stavite nećete da pogrešite jer biber baš treba dosta. Tako. Ja koristim začin, tako da ću da stavim i jednu kašičicu začina. Evo, kad je meso već i luk gotovo, sad stavljamo jedan tajni sastojak za koji vam niko nije rekao, pretpostavljam da vam niko nije rekao jer ja nisam videla na internetu. Pravi turski burek i velika tajna je jedna kašičica meda, bilo kog meda, staviti u ovo meso. Dobija drugačiji ukus, drugačiji miris. Ne bojte se, neće da bude slatko, to je samo jedna kašičica. Ali jednostavno, taj med ovde čini stvarno velika čuda. Ja to nisam verovala dok nisam probala. Tako da i vama preporučujem da vi probate i da vidite da je velika razlika u ukusu nego kad pravimo mi običan burek. Sticajem okolnosti, moja jedna prijateljica ovde u Kanadi, ona je iz Turske. Žena mi je otkrila da se uvek stavlja, ne samo u burek, nego već uvek kad prave bilo kakve soseve ili bilo šta od mesa, uvek stave jednu kašičicu meda, bilo kog, nebitno je. Samo jedna kašičica i probajte pa ćete da mi javite. Evo, sad mogu da islučim šporet, to je gotovo. Sam sad uzela jednu tepsiju od 30 cm, stavila dosta ulja i sad pravimo preliv. Stavit ću nekih možda 60-70 ml ulja i obavezno kisela voda. Znači, nikako obična voda, već kisela. Zbog ove kisele vode će ovaj burek da nadođe i onako da bude sav pufnast. I stavimo ovako dosta vode. Ja ne znam koliko je ova flašica, 250, a eto, ja sam stavila 200 ml. I to će da nam bude sad, premazivat ćemo ove kore sa ovom tečnošću. Ovdje imam pakovanje kora i sad ćemo da vidimo koliko ovih komada ima. Nebitno je ako puknu ili bilo šta, pola stavimo u tepsiju, a pola stavimo da nam ovako viri s polja, s jedne i druge strane. I nebitno je što će one da puknu, jer su kore malo lošije kvaliteta danas. Ovako stavimo dve, stavim u sredinu, pa koliko bude ostalo sa strane, nebitno je. Uglavnom 3 kore idu. I sad obavezno ide preliv. Premazujemo kore sa kiselom vodom i ovo ulje koje smo pomešali. I sa strane i unutra. Sad ovako nagužvamo jednu koru. Isto tako stavimo pored i drugu. Da bi nam burek bio što pufnastiji, onda ih ovako ređamo. Znači da to bude ovako, a ne da se ređa. I sad prelijemo opet sa kiselom vodom. Još jedna kora koju ću da presavijem na pola i da samo spustim ovako. To nam je neka podloga, opet ide kisela voda i sad ide film. Sam podelila na pola, na 2 dela, jer ćemo 2 puta da stavljamo. Rasporedimo lepo preko kore. Ova dimenzija ove tepsije je taman idealna za veličinu za burek. Za 4 člana, znači za nas je sasvim dovoljno. Prvi sloj mesa sam stavila i može malo ovog sosa, ovog preliva sa medom, obavezno stavljam.
Sad stavljamo ponovo koru. Sad isto ovako stavljamo kore, ali u kontrasmeru, znači sa druge strane. Ovako kao harmoniku je savijemo i malo je ovako odignemo i opet kisela voda. Jedna kora koja se presavije na pola i samo je spustimo. Drugi deo mesa. I nemojte da se bojite da će med da vam nešto pokvari ukus ili da će da vam bude slatko. Naprotiv, ne. Dobija se totalno jedan drugačiji ukus. Za mene totalno nešto novo. Uvek sam se pitala kako se pravi taj domaći burek kad mi nikad kući ne možemo da dobijemo taj ukus. Eto, to je taj neki sastojak za koji malo ljudi zna, a i ko zna ne želi da kaže. Sad stavljamo ovako preko cijelu koru. Preklopimo ove delove. Vodu uvek stavljamo preko da se to lepo spusti. I ove krajeve, ove veće kore koje smo sklonili sa strane, presavijamo. I što više premazivanja, više će da bude onako, više će da nadođe, bit će onako pufnast, pravi burek. I sad mi je ostala još jedna kora koju čuvam za kraj. Ona ide preko. S tim da ja ga ovako malo ušuškam unutra. Samo malo prebacim unutra. Rernu sam uključila na 180 stepeni i burek pečemo 40 minuta. S tim da sipamo obavezno i ostatak kisele vode preko. Sve ovo. I ovako ga probušimo na par mesta, da ta voda lepo upije sve unutra. I može da ide na pečenje. Burek je stvarno savršen, top. Krckava gornja korica, a unutra pun fila. Tako je rastresit. Evo kako lepo izgleda. Ja moram da probam. Pun je fila, a ova korica je stvarno najlepša. Tako ima drugačiji ukus. Da, ovaj recept morate da probate. On je pun ovih redića, predobar. Ukus nešto skroz drugačije nego običan burek koji mi jedemo i koji mi kupujemo svakodnevno. Ovo je nešto stvarno drugačije. Evo kako se lepo lista unutra. Sočan, a lepi se za prste, stvarno koliko je drugačiji ukus. Tako je bogat ovim filom i dosta ovih kora. Ova kisela voda je napravila svoje da vam bude ovako rastresit unutra. Predivan ukus. Skroz je drugačiji, verovatno zbog ovog sastojka koje smo stavili. Ukus je totalno nešto drugo nego ono što mi kupujemo i kad pravimo sa običnim korama, stvarno nije to isto. Toliko je sočniji i ukusniji. Ova korica je tako krckava, a tako se topi u ustima. Znači, ja se stvarno nadam da ćete da probate ovaj magičan recept. Predobar. Pišite me u komentarima, pišite me i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.